Dobar dan svima, ja sam Nataša Gligorijević iz Centra za održivi razvoj Srbije. Drago mi je što učestvujem na četvrtom već po redu Green Economy kongresu. Tema o kojoj ću ja vama danas govoriti se odnosi na Agendu 2030 kao jedan novi okvir, jedan novi narativ za Zapadni Balkan. Pričat ću iz perspektive Srbije i Bosne i Hercegovine i načina koje ove dve države u poslednjih nekoliko godina rade na unapređenju svojih javnih politika, strateškog okvira, ne bi li dostigli ciljeve održivog razvoja. Ono što je zanimljivo, dakle, ova 2020. godina je godina kada počinje dekada akcije, dakle, za ostvarenje ciljeva održivog razvoja, ali bih voljela pre nego što uopšte pomenemo i osvrnemo se na Srbiju i na Bosnu i Hercegovinu, dakle, da napravimo jedno mali rezime na koji način se do sada radilo na ciljevima održivog razvoja u svetu generalno, i to bi pre svega se osvrnula na poslednji izveštaj Ujedinjenih nacija za 2020. godinu. Dakle, taj izveštaj dosta govori o trendu koji vlada, dakle, u svetu uopšte, pa u tom smislu implicira se i na zemlje Zapadnog Balkana, u ovom slučaju na Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Pre svega, prvi zaključak je, dakle, da su taj trend zapravo ostvarenja ciljeva je u padu. I sad neko bi to povezao sa COVID-19, dakle pandemijom koja je aktuelna, ali to zapravo i nije tako. Podaci koji su korišćeni za izradu ovog izveštaja su preuzeti zaključno sa majem 2020. godine. Dakle, sam COVID-19 i pandemija, oni su samo možda dali još jedan dodatnu perspektivu usporavanja ostvarenja ciljeva održivog razvoja, ali generalno jasno je bilo, dakle, da se ciljevi neće ostvariti, odnosno neće se ostvariti do 2030. godine. I, dakle, mi kada govorimo o Srbiji, Bosni i Hercegovini, treba to da posmatramo u tom kontekstu. Ali jedan vrlo važan zaključak je izašao iz ovog izveštaja, koji se odnosi, dakle, ne samo na ciljeve, nego generalno na infrastrukturu podataka, a u kontekstu COVID-19 načina na koji su države zapravo reagovale, a to su sami podaci. Dakle, zaključak je opšti, jedno čitavo poglavlje je posvećeno u ovom izveštaju Ujedinjenih nacija o neophodnosti visokokvalitetnih, transparentnih, pravovremenih podataka. Da je to zaista tako, to govori činjenica da mnogi izveštaji koji se prave, kao što je SDG indeks, koji prati paralelno sa Ujedinjenim nacijama, dakle oni prate kako države odgovaraju na ostvarenje ciljeva održivog razvoja, da su mnogi podaci stari. Dakle, to su podaci koji su iz 2013. 14. 15. Kada to stavite u perspektivu 2020. godine, to apsolutno ne odgovara trenutnim dešavanjima. Dakle, ono što je preporučeno u ovim izveštajima, i to je glavni utisak ovog izveštaja, da se mora raditi na unapređenju infrastrukture za pravovremene podatke, jer upravo COVID-19 je zapravo pokazao da države nisu mogle pravovremeno da reaguju, odnosno možda su i mogle, ali nisu imale podatke koje bi im omogućile da se uhvate u koštac sa novim izazovima koji se pred njih postavio. Sada, kada govorimo o Republici Srbiji, ja bih pre svega se osvrnula na to šta znači i da li je, na koji način je Srbija opredeljena kada su ciljevi održivog razvoja u pitanju, odnosno konkretno Agenda 2030. Pre svega, Ustav Republike Srbije, on u svom članu 97, stavom 9, kaže da Republika Srbija, dakle, ona je usmerena na upravljanje održivim razvojem.
ali generalno ako posmatramo taj neki strateški okvir, nacionalna strategija održivog razvoja je istekla, dakle Srbija nema jedan sveobuhvatan dokument koji se bavi kroz različite sektore održivim razvojem, što bi značilo da su definisani indikatori, dakle mi nacionalne prioritete kao takve nemamo. Indikatori koji se koriste za merenje postignutih ciljeva, to su indikatori koje Republički zavod za statistiku koriste, a to su generalni, dakle, indikatori preuzeti univerzalni, dakle, iz sistema Ujedinjenih nacija. I to jeste za pohvalu, dakle, Republički zavod za statistiku, on ima vrlo razrađen sistem i čak je to jedini, da kažem, jedina kancelarija za statistiku u svetu, u Evropi zapravo, koja je na 4. jezik, srpski jezik, prevela indikatore, odnosno tu mapu merenja ostvarenja ciljeva održivog razvoja. Ako govorimo o nekom institucionalnom okviru, dakle ukratko, Republika Srbija, ona trenutno ima u Ministarstvu bez portfelja za demografiju i populacionu politiku samo pitanje Agende 2030, dakle nema posebno ministarstvo ili posebno neku kancelariju. Moram reći da smo mi 2003. godine već i tada imali, dakle, Savet za održivi razvoj koji je formiran pri vladi Republike Srbije, ali on nije zaživeo. Kasnije je to preneto u drugu kancelariju potpredsednik vlade za evropske integracije, ali uglavnom je to neko bilo sporadično, dakle, pitanje i neki generalni okvir nije dat, onako da kažem da je strateški utemeljen i da se to prati, meri, sprovodi kroz javne politike i da se spušta na neki lokalni nivo. Kada govorimo o tome na koji način mi danas možemo da merimo šta se dešava s ciljevima održivog razvoja, postoji nešto što se zove dobrovoljni instrument, odnosno dobrovoljni izveštaj koje države sprovode, odnosno pišu same kroz neke svoje radne grupe podatke koje imaju i upravo o takvom jednom dokumentu ću ja govoriti danas i kada su i Srbija u pitanju i kada je Bosna i Hercegovina u pitanju. Sad zašto baš taj dokument? Pa zato što je on jedini koji je, da kažem, zvaničan i dostupan na osnovu koga mi možemo da merimo poteze donosioca odluka i na nacionalnom nivou i na lokalnom i na regionalnom i da vidimo zapravo gde se trenutno nalazimo kada su ciljevi održivog razvoja u pitanju. Izveštaji uglavnom, oni se rade na osnovu strateškog zakonodavnog okvira. To je jedina, dakle, analitika koja je u ovom trenutku dostupna, odnosno izvori koji mogu da se koriste. Prema podacima Republičkog sekretarijata za javne politike Republike Srbije, naš strateški okvir je, da kažem, u nekom procentu od 62%, da kažemo, izrađen je tako da podstiče i podržava ciljeve održivog razvoja. Sad, ono što je još za Republiku Srbiju važno, pa i za Bosnu i Hercegovinu, naravno, s obzirom da smo na putu ka Evropskoj uniji, odnosno da smo u tom procesu pristupanja kada je Srbija u pitanju, sama izveštaj Evropske komisije koji je trenutno aktuelan, on kao takav jeste dokaz i nalaz dokle smo mi stigli. Takođe, jedan od važnih instrumenta na osnovu kojih merimo i može da se meri dokle jedna država stigla, ako govorimo o konkretnom Srbiji, to su IPA fondovi, odnosno konkretno IPA 2, zato što posebno programiranjem tog seta, dakle, dostupnosti finansijskih instrumenta, kroz indikativni strateški dokument za Srbiju za period 2014-2020 je zapravo predviđeno da vi da biste realizacijom određenih projekata koji su finansirani iz ovih fondova, vi zapravo indirektno i direktno doprinosite ciljevima održivog razvoja. Sama Republika Srbija, ako govorimo o institucionalnom mehanizmu i načinu na koji to trenutno funkcioniše, dakle, 2015. godine smo mi, da kažemo, zauzeli taj stav da hoće naša država, dakle, da hoće da ide u pravcu ostvarenja ciljeva održivog razvoja, ne bi li u nekom krajnjem ishodištu unapredila život građana u tom ekonomskom, socijalnom smislu i naravno obezbedila im jednu zdraviju životnu sredinu.
I u tom smislu formirana je međusektorska vladina grupa koja koordinira, tako da kažem, ceo taj proces u slučaju ovog izveštavanja, ali praćenja i formiranja jednog institucionalnog okvira i atmosfere za sprovođenje ciljeva održivog razvoja i uključivanja u sve institucionalne procese. Konkretno formiran je vladin hub koji podrazumeva ovu grupu, dakle ovu međusektorsku radnu grupu za implementaciju agende. Isto tako postoji nezavisni nadzorni hub. Dakle, ovo je neka terminologija koja je preuzeta i koja je tako zvanično stoji u samom dokumentu. Ovaj nezavisni hub nadzorni čine zaštitnik građana, zatim poverenik za informacije od javnog značaja, poverenica za rodnu ravnopravnost, odnosno poverenika institucija za rodnu ravnopravnost i državna revizorska institucija. Pored ova dva huba, koji su jedinice tog sistema institucionalnog, postoji parlamentarni hub, koji čini, dakle, parlamentarci, one koje ova tema zanima, ali oni su organizovani u nešto što se zove fokus grupa i konkretno u Srbiji ono što su oni do sada uradili, što negde smatra se da je negde njihov zadatak, jeste da na regionalnom nivou podstiču, umrežavaju se sa drugim vladama i podržavaju se međusobno za ostvarenje ciljeva održivog razvoja, pa je tako i desila pre 2 godine konferencija regionalna za ostvarenje ciljeva Agende 2030 zapravo. I ono što je cilj u nekom narednom periodu, a i generalno tog institucionalnog mehanizma, jeste da se formiraju lokalni hubovi, odnosno hubovi lokalnih zajednica. I ovo negde, da kažem, preporučeno od strane stalne konferencije gradova i opština kao jedne ustanove, institucije koja okuplja na nacionalnom nivou sve lokalne samouprave, odnosno prezentuje ih. I ideja je da se u narednim godinama formiraju ovi hubovi na lokalnom nivou. Sad zašto baš je potrebno da postoji na lokalnom nivou? Pa zato što je svaka zajednica za sebe, ona ima svoje specifičnosti, svoje različite potrebe, nisu sve lokalne zajednice, odnosno lokalne samouprave na istom nivou razvoja, pa u tom smislu imaju različite potrebe i s druge strane neke zajednice su već možda i ostvarile određene ciljeve, pa će se fokusirati na neke druge, dakle ne postoji neki univerzalni pristup koji treba možda da se primeni, nego prosto svaka bira prema svojim potrebama. I ovde naravno kao institucija koja je podrška celom ovom procesu jeste Republički zavod za statistiku. Ja ću se u ovom predavanju pre svega osvrnuti na ciljeve koji se tiču zaštite životne sredine, klimatskih promena, energetike i gradova u nekom smislu. Posebno zbog toga što govorimo o Green Economy kongresu, pa da prosto bude u tom duhu, jer ima previše ciljeva, a mi nećemo imati baš dovoljno vremena da obradimo sve. Dakle, kada govorimo o cilju 6, to je cilj koji se odnosi na čistu vodu, odnosno, dakle, dostupnost vode svima. Ja ću, pre nego što zapravo krenem na neko prezentovanje toga šta ovaj izveštaj nosi, dakle, sve ciljeve koje sam obradila i ono što ću govoriti, to je ono što je napisano u samom izveštaju. Dakle, to nije moj analitički pristup ove oblasti, nego mislim da je važno da se razume na koji način i države pristupaju u izveštavanju o sprovođenju ciljeva održivog razvoja, zato što tu je isto prostor da se mapira na čemu dosta treba da se radi u budućnosti. Kada govorimo o cilju 6, dakle o cilju koji se odnosi na dostupnost pijaće vode i generalno vode uopšte, ovaj cilj je u ovom izveštaju, kad je Srbija u pitanju, obrađen na način da je mapirano da je problem pijaće vode prisutan, da lokalne samouprave se suočavaju sa velikim izazovima po pitanju infrastrukture, ali ne samo infrastrukturnim pitanjima i komunalnim pitanjima, dakle pitanjima problema kad su otpadne vode u pitanju,
nego generalno i administrativnih kapaciteta koji nemaju da iznesu ceo proces unapređenja te vodne infrastrukture, ako tako mogu da kažem. I u tom smislu je od strane Stalne konferencije gradova i opština u ovom izveštaju preporučeno da će se raditi na unapređenju administrativnih kapaciteta ljudi koji su zaposleni u lokalnim samoupravama, ne bi li mogli da iznesu projekte koji su dostupni, jer to su zapravo najskuplji projekti i najzahtevniji infrastrukturni projekti koji se odnose pre svega na prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, jedan od osnovnih zaključaka, kad je cilj 6 u pitanju za Srbiju, jeste da treba unapređivati lokalne samouprave, odnosno te kapacitete na lokalnom nivou za korišćenje dostupnih EU fondova kako bi se ta infrastruktura unapredila. Ali to je to, dakle, nije jedan statistički podatak prisutan na osnovu koga mi možemo da merimo šta je stvarno, na primer, na nivou Vojvodine, na nivou juga Srbije i tako dalje, dakle, nego jedan poprilično opšti pristup. Kad govorimo o cilju 7, to je cilj koji se odnosi na energetiku, dakle, komunalna energetika je nešto što na lokalnom nivou je najizazovnije svakako pitanje i način na koje lokalne samouprave sprovode svoju energetsku politiku je izazovno u svakom pogledu. Suštinski, neka da kažemo, pitanja koja su otvorena jeste način naplate po realnom utrošku energenata, odnosno energije iz daljinskog upravljanja, način na koji će se uspostaviti sistem energetske efikasnosti, način generalno te komunalne infrastrukture, pošto uspostavljanje komunalne infrastrukture i upravljanja istom. Međutim, kada ovde govorimo, i da, još jedna isto bitna stvar kada je lokalne samouprave u pitanju jeste na koji način da lokalne samouprave upravljaju energetskom efikasnošću u privatnim zgradama. Dakle, jedno od izazovnih pitanja. Suštinski, ovaj izveštaj, kada je ovaj cilj u pitanju, ne govori mnogo, kao ni za prethodni cilj. Jednostavno, prezentovano je samo kao vid preporuke, dakle, da lokalne samouprave treba da se uključe u povelju gradonačelnika za klimu i energiju i klimu sa ciljem da se smanji emisija štetnih gasova CO2, dakle, do 2030. za 40%. I naravno da se usvoje sve one inovativne klimatske politike za adaptaciju i mitigaciju koje su neophodne kako bi se sa svim izazovima koje klimatske promene nose lokalne samouprave suočile na adekvatan način i odgovorile tom izazovu. Takođe, jedna od mapiranih stvari koje se dešava na lokalu jeste uspostavljanje mreže energetskih menadžera. To je u nekom momentu bilo u zamahu, međutim to apsolutno se pokazalo da ne funkcioniše na adekvatan način, ne pruža baš rezultate kakve su očekivani, ali ima potencijala, dakle opet to je još jedan put kojim treba ići. Kada je Srbija u pitanju, ono što za ostvarenje cilja 7 je isto bitno, jeste to što smo mi potpisali, odnosno ratifikovali sporazum o energetskoj zajednici i danas nas u toj EKOM-u predstavlja Ministarstvo rudarstva i energetike. S druge strane, transpozicija 3. energetskog paketa je isto, dakle, ključno kad govorimo o usaglašavanju sa politikama i pravim tekovinama Evropske unije. Za Srbiju i Srbija to, dakle, kroz zakon o energetici, o efikasnoj upotrebi energije i drugih, dakle, podzakonskih akata prati taj trend. Dakle, možemo reći da na izvestan način u tom smislu smo dostigli neke ciljeve. Sad može stvorena, dakle, legalna strateška infrastruktura, ali sad treba to sprovoditi u praksi kroz konkretne projekte. Kada govorimo o cilju 11, a to su održivi gradovi i zajednice, suštinski tu su nekoliko pitanja bitnih. Znači, pitanje dekarbonizacije mobilne infrastrukture na lokalnom nivou, zatim kvalitet urbanističkih planova i na koji način se oni usvajaju, pre svega
pišu, onda usvajaju, sprovode. Zatim dozvole za gradnju, to su dakle neka vrlo praktična pitanja sa kojima se lokalne samouprave suočavaju, odnosno to je u ovom izveštaju, opet kažem, na jedan malo širi način mapirano, dakle kao nešto na čemu treba raditi. Održivo stanovanje je isto jedan od velikih izazova i preporučuje se primena koncepta pametnih gradova. Pre svega u onom smislu napređenja komunalnih usluga za građane u lokalnim samoupravama, dakle da se što je više moguće digitalizuju sve komunalne usluge, koliko naravno to je dostupno određenim lokalnim samoupravama, jer to je ipak skup proces. Takođe, jedan od pokazatelja da Srbija ide u pravcu ostvarenja cilja 11 jeste projekat koji je sprovelo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Sad nemojte zameriti ako sam možda permutovala redosled. Ali oni su sproveli projekat koji se zove Ozakonimo Srbiju. Zapravo cilj tog projekta bio da se svi nelegalni objekti uvedu u sistem i da se uspostavi naplata taksi, dakle, i poreza na izgradnju i na korišćenje tih objekata. A takođe jedan od pratećih elemenata tog projekta jeste da se preko 1000 ljudi zaposli, pa se na taj način isto meri ostvarenje ovog cilja. Sad, ovo sve što sam navela, to je iz perspektive lokalne samouprave, ali ovde je važno, odnosno i važnije, a i data je perspektiva Evropske unije, s obzirom da sam rekla na početku da je nama jedan od pokazatelja ostvarenja ciljeva zapravo izveštaj komisije o napretku Srbije na putu ka Evropskoj uniji. I ovde se mapira regionalna politika kao ključni instrument. Sad naravno Srbija kao takva, da kažem, negde vrlo skromno ostvarila taj cilj, ali to je nešto na čemu se mora raditi da bi se ti strukturalni instrumenti koordinisali na adekvatan način, da bismo što mogli da govorimo o nekom napretku u oblasti regionalnih politika. Ali to je dakle ključ kad je u pitanju cilj 11, odnosno održive zajednice i gradovi. Kada je reč o cilju 12, to je cilj koji se tiče održive proizvodnje i potrošnje. Dakle, to je cilj koji obuhvata razne segmente, počevši od i ekonomije i društvenog aspekta. Dakle, mi govorimo ovde i zaštiti životne sredine, dakle prirodnim resursima. Međutim, opet jedan vrlo skroman opis i naracija kada je ovaj cilj u pitanju u našem izveštaju za Srbiju. Prezentovan je kroz UNDP projekat koji se odnosi na izgradnju platforme za cirkularnu ekonomiju, odnosno kružnu ekonomiju za održivi razvoj u Srbiji. Svakako, cirkularna ekonomija jeste instrument, dakle zelena ekonomija, ako govorimo o duhu kongresa, nešto što, dakle, vrednosti koje se proklamuju, on obuhvata cirkularnu ekonomiju i zelena ekonomija, se odnosi na ciljeve ne samo održive potrošnje i dakle, jeste direktno u vezi sa održivom potrošnjom i proizvodnjom u svim segmentima, ali se takođe odnosi i na partnerstva, odnosi se i na gradove, odnosi se i na smanjenje siromaštva, odnosi se i na inovacije i na industriju i na infrastrukturu. Dakle, on sve obuhvata kao koncept. Ovde je jedan od ministarstva koje je targetirano kao institucionalna podrška ostvarenja ovog cilja Ministarstvo zaštite životne sredine i ono što se definiše u ovom izveštaju da je za ostvarenje ovog cilja, odnosno što se postiže ostvarenjem ovog cilja, to su inovacije, zaštita zdravlja, kvalitet života generalno ljudi. Kada je reč o cilju 13, pa to je dakle akcija za klimu. Sad, celokupan ovaj izveštaj, to je možda nešto što nisam na početku pomenula, on je dat kad je Srbija u pitanju iz dve perspektive. To je ugao mladih i to su lokalne samouprave. I to se pre svega vidi u pojašnjenju ovog cilja.
Dakle, opet nema preteranih statističkih podataka na osnovu kojih mi možemo da merimo kako klimatske promene su uticale pre 10 godina, šta se dešava sa klimatskim promenama u Srbiji sad, koji su to najveći izazovi, jer nisu izazovi isti za sever, jug, po regionima, dakle, za lokalne samouprave su različiti izazovi kad su klimatske promene u pitanju. Ovde je perspektiva data iz ugla mladih, na način da se pomenju dve strategije kao važne. To je strategija obrazovanja i strategija za razvoj obrazovanja i strategija za mlade, gde se ističe da zapravo kad govorimo o strategiji za obrazovanje ili strategiji obrazovanja, ona sama po sebi je strukturisana tako i proklamuje vrednosti koje zapravo znače ostvarenje ciljeva održivog razvoja, te se u tom smislu ona i navodi ovde da je ona zato važna, dakle, za konkretno ovaj cilj 13 i strategija mladih, odnosno za mlade. Zašto se baš vezuje za cilj 13? Pa zato što se kaže da one podstiču mlade da se uključuju više u ekološke pokrete i inicijative. Suštinski, mladi su takođe dali svoj glas za više životne sredine u formalnom obrazovanju, dakle o tome se ne govori i oni smatraju da 80% njih je reklo da bi trebalo uvesti bilo kakvu temu ekologije u zvanično i formalno i neformalno obrazovanje, ali govorimo pre svega o formalnom obrazovanju. Kada je reč o lokalnim samoupravama, koji su, dakle, taj drugi ugao razmatranja ciljeva održivog razvoja, pa ovde opet Stalna konferencija gradova i opština dala svoju perspektivu, jer oni rade direktno sa lokalnim samoupravama i rečeno je da, dakle, oni su pružili jednu metodološku podršku lokalnim samoupravama kako bi oni unapredili strateške dokumente koji mogu da omogući da se suoče sa klimatskim promenama na adekvatan način. A koliko je to neophodno, to su pokazale poplave konkretno u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego u regionu 2014. godine. I Bečej je navedeno kao jedan primer dobre prakse, koji je prvi uveo u neku klimatsku politiku na preporuku, kroz metodološki okvir na preporuku Stalne konferencije gradova i opština. Ali ovde kada govorimo generalno o klimatskim promenama, svakako, mislim, ciljevi su vrlo svi uvezani i zašto opet se vraćamo na onaj deo koji se odnosi na lokalne hubove, odnosno hubove lokalnih zajednica. Dakle, važno je da lokalne samouprave svaka za sebe radi i zato je važno, zato se uopšte govori o lokalizaciji ciljeva održivog razvoja, jer je neophodno da svako odgovori prema svojim potrebama, a to da je neophodno da svako odgovori prema svojim potrebama, govorite, povraću se na 2014. poplave, kada je, na primjer, Obrenovac bio poplavljen u Srbiji i, na primjer, grad Novi Sad je imao pokretnu branu, ali onda su se čuli neki glasovi, pa zašto Novi Sad nije dao tu pokretnu branu u Obrenovcu? Pa zato što nije isto rečeno korito, ne pravilno po dimenzijama s potrebama grada Novog Sada. Pritom grad Novi Sad je, dakle, to nabavio preko, ako se ne varam, određenih evropskih fondova, što opet govori na način na koji treba strateški pristupati u lokalnim samoupravama u planiranju i u mapiranju svojih realnih potreba. Kada govorimo o cilju 14, to je cilj koji se odnosi na reke, na okeane i na generalnu vodu, on ne gađa nas zato što konkretno govorimo o Zapadnom Balkanu, Srbiji pre svega, zato što mi nemamo direktni izlaz na more, međutim, postoji nešto što se zove zagađenje mora koje dolazi s kopna. Tu mi imamo određene konvencije koje smo potpisali, odnosno i te međunarodne standarde koje smo preuzeli, a koje su, dakle, nama obavezujući da moramo da vodimo računa o stepenu zagađenja koje se tiču naših reka, pre svega, i u tom smislu mi ostvarujemo cilj 14. Cilj 15, to je, dakle, govorimo o životu na zemlji. Pre svega, ovde je važno da naglasimo da
odnosno u samom izveštaju je predočeno da se sektorske politike moraju usmeriti ka ekološkim vrednostima, odnosno da te određene ekološki standardi moraju da budu utkani u sve sektorske politike od nacionalnog nivoa, dakle, do lokala. I Srbija je generalno potpisnica brojnih konvencija i preuzeli smo, dakle, mi obaveze, posebno ko se tiče klime, poslednjih 2 godine imamo pri Ministarstvu za zaštitu životne sredine radne grupe koje se bave izveštavanjem. S druge strane, 2013. godine smo kreirali platformu, nacionalnu, dakle, platformu za smanjenje rizika od katastrofa. I to je naravno u skladu sa UN preporukama i svim konvencijama čini smo mi potpisnici. Ta platforma je 2018. godine prerasla u zakon za smanjenje rizika od katastrofa i upravljanje vanrednim situacijama. Kad je reč o zemljištu, koje je vrlo bitno za ovaj cilj 15, dakle ono je kod nas regulisano zakonom o zaštiti zemljišta, s tim što je ovde važno naglasiti da je zemlja prirodni resurs, dakle ima važnost bez obzira na to kakvog je sastava, kakva je svojina, kako se koristi. Jedno od važnih pitanja za cilj 15 su industrijski udesi koji mogu da se dogode. Sad, to je taj spoj tehnologije i klimatskih promena, na primer, i određeni, da kažem, rizika koji dolaze od tehnoloških katastrofa koje mogu da se dogode prouzrokovane klimatskim promenama. Dakle, to je nešto na čemu u Srbiji mora poprilično da se radi, a i sa Bosnom je, dakle, poprilično slična situacija. I ono što je ovaj izveštaj prepoznao kao nešto što je važno, to je da se u narednim godinama, posebno u tom nekom cilju do 2030. godine, radi na unapređenju planinskih sistema, a umeđu vremenu negde bio je postavljen kao cilj da se do 2020. unapredi upravljanje šumama, naravno kada govorimo o unapređenju generalno ekosistema i biodiverziteta. Ovo je, dakle, ukratko presek onoga što se dešava u Srbiji i način na koji je zvanično naša vlada i, dakle, taj institucionalni mehanizam formiran da prati ostvarenje ciljeva održivog razvoja, kako su oni to prezentovali i prepoznali. I zanimljivo je, kažem, da ceo izveštaj je baziran na uglu mladih i lokalne samouprave. Nije na isti način koncipiran izveštaj, prvi dobrovoljni izveštaj Bosne i Hercegovine. Inače, oba izveštaja su usvojena 2019. godine, ali kao što sam pomenula za Srbiju, na tome se, dakle, radi od 2015. godine. Slična situacija je i sa Bosnom i Hercegovinom. Oni su započeli tu priču o održivom razvoju, uopšte o sprovođenju agende 2030 2016. godine sa inicijativom koja se zove Zamisli 2030. U suštini, slično je, dakle, kao i kada govorimo o Srbiji, pa ne bih sad preterano ponovo ulazila u detalje, ali generalno da bi se shvatilo na koji način i kojim putem su oni išli, oni su isto osnovali, naravno, međusektorsku vladinu grupu, samo što je još njima komplikovanije zbog sistema vlasti, dakle imate federalni nivo, pa onda nivo Republike Srpske, onda Brčko distrikt kao posebno i tako dalje. Oni su, dakle, 2017. oformali tu radnu grupu koja je intenzivno radila i kroz ovu inicijativu je Zamisli 2030 prošlo preko 3000 građana koji su na ovaj ili onaj način učestvovali direktno ili indirektno u konsultativnom procesu mapiranja ciljeva održivog razvoja, potreba na lokalu, potreba na nivou federacije i tako dalje. I, dakle, oni su intenzivno radili na formiranju zaista jednog dokumenta i koji se zove Okvir za održivi razvoj.
Dakle, pomenula sam okvir za ciljeve održivog razvoja. Bosna i Hercegovina je prepoznala da mora da kreira jedan dokument koji bi bio strateški pristup za integraciju ciljeva održivog razvoja u strateško planiranje, kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou. Ovde je važno da se osvrnemo na institucionalni okvir, na lokalizaciju ciljeva održivog razvoja. Naravno, ne sme se nikako preskočiti privatni sektor koji je u ovom procesu, kad je Bosna i Hercegovina u pitanju, bio intenzivno uključen, i organizacije civilnog društva. Sad, ako uporedimo, pre nego što dakle, se osvrnem na svaku od ovih pojedinačnih tačaka, kad uporedimo izveštaj Srbije i Bosne i Hercegovine, Srbija je dakle malo drugačije koncipiran i nema toliko statističkih podataka kao što to nudi izveštaj Bosne i Hercegovine, kao ni prezentovanje uključivanja ovih pojedinačnih segmenata društva, dakle aktivnih društvenih grupa. Sada, kada govorimo o institucionalnom okviru, on je važan za integrisanje ciljeva održivog razvoja u institucionalne procese, ali mora se imati na umu da je to vrlo kompleksan jedan proces u Bosni i Hercegovini zbog kompleksnosti sistema vlasti kako postoji. Samo ću navesti nekoliko brojki koje govore u prilog tome. Dakle, Bosna i Hercegovina ima 116 ministarstava, 145 jedinica lokalne samouprave, preko 100 specijalizovanih institucija. I sad, dakle, potrebno da se napravi jedan unificirani okvir koji će dati smjernice za implementaciju ciljeva među sve ove institucije, kako bi oni ujednačeno delovali, dakle, sinhronizovano u ostvarenju ciljeva održivog razvoja, na prvom mestu kroz strateško planiranje, a onda i kroz implementaciju na različitim nivoima vlasti i još države. Sad tu dolazimo do toga što se zove lokalizacija ciljeva održivog razvoja. Dakle, nije dovoljno samo da se one stavi u strateške dokumente na nacionalnom nivou, neophodno je da se ona prilagode i lokalnom nivou i da lokalne vlasti, odnosno donosioci odluka prepoznaju značaj za njihovu lokalnu zajednicu implementaciju ciljeva. Postoji nekoliko svetlih primjera u Bosni i Hercegovini. Tu svakako spadaju grad Sarajevo, grad Tuzla, grad Bijeljina i način i prvi korak zapravo koji predstavlja implementaciju ciljeva održivog razvoja u lokalnoj zajednici jeste na primjer u gradu Bijeljini usvajanje strategije razvoja grada 2019-2023, ako se ne varam, gde se vrlo eksplicitno govori o ciljevima održivog razvoja, odnosno sprovođenju Agende 2030 kroz ovaj strateški dokument. U celokupnom procesu kreiranja atmosfere i tog nekog sistema vrednosti koji donose Agenda 2030, kao što sam rekla, nisu bili uključeni samo građani direktno ili donosioci odluka koji su neka prva instanca u tom procesu. Aktivno je bio uključen i privredni sektor koji je, tako reći, na žila kucavica društva. I oni su, dakle, mala i srednja preduzeća, različite strukovne, odnosno biznis udruženja koje postoje u Bosni i Hercegovini su učestvovala u raznim tim segmentima tog konstitutivnog procesa kreiranja ovog okvira za ciljeve održivog razvoja. Ne manje važnu ulogu su odigrale i organizacije civilnog društva, opet mapirajući određene probleme i stavljajući na agendu teme koje se tiču građana, društvenih pokreta i tako dalje. Dakle, onih nekih lokalnih tema koje nisu prioritet, na primjer, ili ne vide ih donosioci odluka, to je sve ono što su iznale organizacije civilnog društva u Bosni i Hercegovini i mislim da je jako važno što je dat taj pristup, ne samo za organizacije civilnog društva, nego i ta perspektiva i privrednog sektora i perspektiva organizacije civilnog društva, a posebno što su oni svi sinhronizovano radili kroz niz nekih konferencija i radnih grupa koje su u tom periodu od 2016. godine se u Bosni i Hercegovini dešavale. Naravno, ne kažem da u Srbiji toga nije bilo, bilo je, ali izveštaj ne prezentuje to na identičan način, a mislim da je jako važno da se vrlo eksplicitno te stvari pokažu. Sada bih prešla na ciljeve koje su vrlo, da kažem, u nekom smislu ostvarenja isti kad je Srbija i Bosna u pitanju, dakle Bosna i Hercegovina, pardon,
Dakle, govorimo o cilju koji su u korpusu životne sredine, klime, energetike. I napravit ću neku malu komparaciju šta je to što je u fokusu bilo dobrovoljnom izveštaju Bosne i Hercegovine, a šta Srbiji. Pa ako govorimo o cilju 12, to je cilj održive proizvodnje i potrošnje koji obuhvata, da kažemo, segmente raznih drugih ciljeva, od vode, gradova, dakle održivih zajednica, energetike, klime i tako dalje, pa uključujući i industriju, i infrastrukturu, i inovacije svakako, a onda sve to što ima, kako, na koji način to utiče na društveni segment. Ovde je akcenat stavljen na upravljanje otpadom i date su određeni statistički podaci kojima vas ja neću zamarati, možete naći sami izveštaj pa da vidite o čemu se radi, ali akcenat je na upravljanju otpadom jer je prepoznato da i dati su zapravo podaci koliko brzo niču deponije i na koji način je trenutno regulisan ovaj sektor i na čemu treba još raditi. Sad, ako se vratim na malopređašnje pominjanje izveštaja kada je Srbija u pitanju, ovaj cilj 12 je prezentovan kroz segment, odnosno aspekt cirkularne ekonomije, ali zapravo to je samo jedan, da kažem, prvi korak u uspostavljanju sistema cirkularne ekonomije, nije ni bilo reči nekim statističkim podacima koji govore o potencijalima lokalnih samouprava, koji su zapravo ključ kada govorimo o zelenoj, odnosno ili cirkularnoj ekonomiji. To kada kažem zeleno ili ne mislim da su iste, ali prosto u zavisnosti na koji segment akcenat stavite. Naravno, sve mora biti u duhu Kongresa zelene ekonomije. Ako govorimo o cilju 13, a to je dakle klima, vidjet ćete ovde izveštaj Bosne i Hercegovine, ovaj cilj promatra kroz upravljanje rizicima od katastrofa, odnosno ponašanje i upravljanje tim vanrednim situacijama. I ovde se govori o klimatskim izveštajima koje oni rade, a zapravo i Srbija to isto radi, samo što nije ošto obradila ovo pitanje kroz ovaj cilj, nego je obradila ovo pitanje kroz oblast cilja 11, odnosno održive zajednice. I ovde se Bosna i Hercegovina je u ovom izveštaju pokazala da 2014. godine se 27% stanovništva zapravo suočilo sa posledicama i bilo je, dakle, izloženo riziku kad su poplave se dogodile 2014. godine. Taj podatak je naravno bitan zato što je on usmerio verovatno sve kasnije politike i odluke koje su donošene na lokalu da bi se predupredila ta situacija. Sad naravno ne postoji, u izveštaju nije dato konkretno što se radilo, ali postoje dakle statistički podaci koji su mapa puta na osnovu kojih vi posle i dalje možete da razrađujete svoje politike i strateške dokumente i da se vidi zapravo gde ima prostora za ciljeve održivog razvoja manje ili više, na čemu treba više raditi. A opet kažemo, u izveštaju koje je Srbija dala tih statističkih podataka nema, pa u tom smislu mislim da je negde kao organizacijama civilnog društva i na nama je dakle taj zadatak da doprinesemo da i ti izveštaji narednih godinama budu mnogo opipljiviji kad govorimo o tim podacima. Kad govorimo o cilju 15 u izveštaju Bosne i Hercegovine, ovaj cilj je posebno važan. Zašto je on posebno važan? Zato što više od 50% teritorije Bosne i Hercegovine pod šumama. I zapravo ovde se govori o tom strateškom okviru koji reguliše oblast šuma, upravljanju šumama, celokupnim dakle ekosistemom i prezentovano u izveštaju koji su to strateški dokumenti do sada usvojeni, na koji način oni mogu da se napređuju, ali generalno kroz celokupan taj strateški okvir se zapravo postiže ostvarenje ovog cilja 15, odnosno te život na zemlji. I sad cilj 6, zapravo nije greška što je na kraju cilj 6, iako vam se možda činilo. Dakle, vraćamo se na pitanje voda. Počeli smo u izveštaju, prezentujući izveštaj Srbije sa vodama, završavamo izveštaj Bosne i Hercegovine sa vodama, sa
tom potrebom da dostupnost pijeće vode na prvom mestu. Bosna i Hercegovina je prepoznala, dakle, sve one izazove sa kojima se suočava i Srbija, suočavaju se oni, pitanje zagađenja voda, nedostatak adekvatnih sanitarnih uslova, pijeća voda nije svima dostupna, otpadne vode se ne prerađuju zato što su previše skupi sistemi, ne radi se dovoljno, odnosno bar se do sada nije dovoljno radilo na unapređenju infrastrukture i kapaciteta za sprovođenje projekata koji bi omogućili prečišćavanje voda. Ali ono što je definitivno u ovom cilju, zapravo, ovaj cilj je prezentovan u ovom izveštaju Bosne i Hercegovine kroz statističke podatke, gde mi možemo da vidimo kakva je situacija kad su u pitanju reke, kad su u pitanju pijeća voda, kad su u pitanju procenat zagađenosti i tako dalje, što u izveštaju kada je Srbija u pitanju nema. I generalno možemo da zaključimo, dakle, analizirajući sve ove ciljeve i jednog i drugog izveštaja, da zapravo, i vraćajući se opet na početak same priče o izveštaju Ujedinjenih nacija, čiji je glavni zaključak da su podaci ključ, dakle, svih problema i rešenja. Ovde to isto možemo zaključiti na osnovu ova dva izveštaja, jer vi kada uporedite šta je prezentovano u izveštajima i kada uporedite stvarno stanje stvari na terenu, od nacionalnog do regionalnog, dakle lokalnog nivoa, vi zapravo shvatite da tu postoje male nepodudarnosti, možda čak i nepodudarnosti, ali nisu obuhvaćeni određeni podaci koji su na terenu evidentni. Naravno, u razloge nećemo ulaziti, nije tema, ali ono što jeste važno, to je da smo to prepoznali, da na tome treba, dakle, raditi i dolazimo do toga da zapravo su i ovde podaci ključ da bi se na pravi način odgovorilo na izazove s kojima se suočavaju lokalne zajednice sada trenutno i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, zato što se mnoge odluke na lokalnom nivou, pa posebno ako se sad osvrnemo na ovo aktualno pitanje i u Srbiji i u Bosni, mini hidrocentrale, te odluke se donose na osnovu određenih dokumenta koji su stariji po više desetina godina, decenija zapravo, a ne odgovaraju trenutnoj situaciji i stanju kad je životna sredina u pitanju, biodiverzitet, klimatske promene koje se dešavaju, ugrožavaju ceo ekosistem i generalno, dakle, život ljudi u lokalnim zajednicama je ugrožen na direktan ili indirektan način. Tako da podaci su i kod nas zapravo ključ, dostupnost pravovremenih i kvalitetnih podataka da bi izveštaji bili, da tako reći, neka mapa puta na osnovu kojih treba unapređivati javne politike koje treba da budu u službi građana i u službi unapređenja kvaliteta života građana. Hvala. Ja mislim da, ovo je kraj moje prezentacije. Svakako da, ukoliko imate bilo kakva pitanja, možete mi pisati. Evo, tu sam sva da prodiskutujemo u chatu svim zanimljivostima koje vas zanimaju. Hvala.